zaista sam potpuno iznenađen. Pretpostavljam da je to akcija koja je ko zna koliko godina pripremana, da je predsjednik Srbije verovatno hoće da obraduje naciju, da je završio još jedan posao. Srpska napredna stranka će sutra da održi sednicu predsjedništva i da izda saopštenje. Nije ovo trenutak i ovo što se desilo, ako se desilo, izgleda jeste, nije za bilo kakve stranačke reakcije. Ovo je za reakcije naroda, reakcije države. Vidjet ćemo. Mnogo je tu pitanja koja treba postaviti. Ko je to juče tog čoveka video, prepoznao? Da li je možda Srbija znala sve vreme gde se nalazi Ratko Mladić? Šta je to odlučilo da baš danas bude uhapšen? Nama predsjednik Srbije duguje odgovore na mnoga pitanja. Ne samo da se pojavi i da saopšti da je taj posao urađen, nego da bar saznamo, pošto mi nemamo slobodne medije i ne možemo da saznamo onoliko koliko svet zna o tom takozvanom hapšenju i ubistvu Bin Ladena, mislim da nam duguje predsjednik Srbije da nam ispriča celokupnu priču, pošto se ne radi o običnom čoveku, njega Haški tribunal traži, ali u Srbiji nikad nisu uspeli da nam ga predstave kao zločinca iz Likovca. Velika većina građana Srbije, baš kao i mi, neće umeti danas da reaguje, neće znati šta se desilo i kakve će to posljedice za budući život u Srbiji da ima. Na političkoj stranci je da preko svojih organa donese odluku i saopštenje, vi ćete to imati sutra na konferenciji za štampu, ali je trenutak zaista neugodan i neprijatan. Međutim, što se nas tiče, nama je ovo danas bilo važnije nego da u Beogradu reagujemo na to. A jeste iznenađeni hapšenjem i ko je vama javio? Pa i ja sam saznao iz Zagreba, nažalost. Izgleda je predsjednik Srbije prvo rekao u Zagrebu šta je uradio. Jeste iznenađeni? Čime? Kako nisam iznenađen? Hapšenjem i načinom? Pa jesam, ali sam pretpostavljao da je dogorelo do nokata i da je posle svih ovih izjava u vezi oktobra koji nas čeka, da je akcija već bila pripremljena. A da nije završena sada, sutra kad dođete na vlast, bi okončali vi to? A što me sad pitate? Ako je već završena, da li bih je završavao? Dobro. Pitajte me, akcija je bila završena i ne verujem da bi se igrali time da se posle ispostavio da to nije taj čovek. Tako da sam ubeđen da je danas uhapšen Ratko Mladić.